Slušam. Hodam. Gledam. Vidim ljude. Vidim ih kako hodaju, stoje, čekaju, gledaju oko sebe. Kuda idu kada hodaju? Šta čuju kada slušaju? Koga vide kada gledaju? Mnogi članovi našeg društva kao da su nevidljivi i nečujni. To su osobe sa invaliditetom. Među njima postoje osobe čiji svaki korak vodi u određenom pravcu, iako ne mogu da hodaju. Osobe kojima je važna svaka reč, iako je ne čuju. Osobe koje imaju viziju, iako su slepe. Video sam kako žive i čuo šta imaju da kažu. Oni ne žele da budu posebni, žele da budu ravnopravni.